Kako bi sad mogu da se popnem? Šta se skuvali? Ako me ujutro zateknu, mogu da pozove policiju, jer ja ne znam kako će imati ni baterije. Evo, tu uvek sam tada da vidim kako izgleda. Jo, ljudi, to ne vidim, idem napolje. Majko, ne sam joj vidim, putem što ne molim vas. Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, ljudi? Ovo je kao neka igraonica. Kako sad ja ovdje da prođem? Nema šta.